Pa dobro, ja bih prvo se zahvalio navijačima što su došli u ovakvom broju i šta kažem, teško, prva utakmica, nismo još pravi, ali dobro je da nismo primili goli. Ja mislim da imamo svejedno dobro ishodište za ono drugu utakmicu. A dobro, šta da znači, možem još puno bolje, ali prva je utakmica, pa ok. Da, hvala Bogu, baš tamo je išla gdje sam htio i evo, sva sreća. Pa rekao sam, pričali smo nešto, nisam ni htio, ono, šta, neki mi rekli kao ako daš gol odmah da kao trčiš i slaviš, ja rekao pa polako, prva utakmica, ima još puno posle ove utakmice, tako da idemo dalje. Meni, da li nam fali? Pa još normalno nam fali, još ima mjesec dana do prvenstva, ono, ovi Islanđani već igraju 3 mjeseca u ligi, tako da možda se nam malo pozna, ali radit ćemo još na tome. Iskreno, ja mislim da će biti još lakše gore, tako da, ali normalno, sa našom maksimalnom angažovanosti i da idemo kako treba utakmicu, ja mislim da nema ništa da se bojimo. Pa dobro, znamo da ima puno dobrih, jakih ekipa, tako da, ali prvo treba da pruđamo ovo ekipu, pa onda idemo dalje. Pa ne znam koje će kio, ali mi smo znali da neće biti lako, pošto sad ne možeš niko više da dobijaš, ono, ako ne ideš maksimalnu utakmicu i evo, na kraju 2-0, ja mislim da je svejedno dobar rezultat za nas i idemo na Islanda i još tamo dobijemo.